Ljudi, evo nas u jednoj epizodi Srpki Gameplay. Danas ćemo malo igrati Minecraft i pokazat ću kako napraviti najlakšu kuću. A da, jednu novu vest. Od sada ćemo samo snimati Minecraft, pošto moj drug je otputovao u stranu zemlju, tako da neće ništa da bude od GTA 5-ice dok on ne dođe. Za sad će da igramo Minecraft. Smanjimo zvuk, idemo ovako. Pa, ovo će bude mala kućica. Neće bude baš nešto velika. A ima i mnogo da se kopa, što me mnogo nervira. Me nervira ova prokleta kuća, ljudi. Pozdrav za Serbijana, Muđu i ostale koji gledaju. Ljudi, ako možete, subscribeujte kanal, lajkujte, da malo i ja budem u centru pažnje, a ne samo Serbijani i ostali. Ali niš se čuje. Ovo će bude ko kolibica neka, ne znam ja šta. Ipak ću napraviti kuću. Malo ću kopam. Kopaj mile. I sad će nam trebati i ljudi, debe ovo. Ovo. Sada ćemo da ovako 3, 4, bude 5. Ajde, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo i ovdje. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. Idemo i ovdje. 1, 2, 3, 4, 5. Sad, pošto ovo neće baš nešto da se vidi, moramo ovako da podignemo za još jedan. Pa ćemo ovako. Tu i sad spojimo ovo.